Mladen Vuletić potvrdi ulazak u reality Zadruga, honorar ogroman. Kažu neki da se mnogo čekalo da on uđe u reality Zadruga, da zavrti priču oko sebe, a izgleda taj moment će uskoro i da dođe. Tu sam godinu dana mirovina, nema realitija, istekao mi je ugovor sa jednom televizijom, više se tamo ne vraćam. Spreman sam za nove pobjede, vjerujem numerolozima, rekli su da ću pobjediti u svakom realitiju u koji uđem. Mi smo u decembru izašli svojevoljno, pokvarili su nam projekat. Mi smo tamo po 5 godina. Valjda ja znam da li dobro ili nije, ugovor isteko. Sada pravim transfere da vidim ko što ponudi. Šesti reality plus pobjednik, pa valjda ja zaslužujem 5-6 hiljada nedeljno. Ali otprilike mogu da kupim jedan stan u Beogradu na vodi, rekao je Mladen. A ako je vjerovati svemu ovome što on upravo sad izgovorio, on će da zaradi čak i do 170 hiljada evra u realitiju Zadruga, što složit ćemo se, nimalo nije malo, ali s obzirom da je on jako veliki reality igrač i da ulazi, da obrne priču oko sebe i da Lile, ova suma je i mala koliko će rating da poraste.